Evo odmah posle pauze imali smo mali peh, ali sve je u redu. Sve je u redu. Ja dok sam se vratio, Mimi je već digao motor sa jednim ovde lokalnim čovekom koji dolazi u susret. Dubok pesak. Ceo dan vozimo u nenormalnim uslovima. Ja ovo u životu nisam doživeo. Prava pustinja. Prava. Jeste. Ćuti, dobro je. Pesak, teški motori, vrućina, dehidracija, velika kilometraža za ove uslove i to je to. Jeste. Ali polako idemo. Idemo polako, dobro je, Ćuti, dobro je. Ovo je... Dobro je. Ajmo, još tih 80 km. Dobro smo prošli, imali smo sreće.